Mogu ja da vidim? Pa ne možeš sad da vidiš kad sad snimamo. Daj detetu da jede prvo. Idi tamo, sedi lepo i... Da. Vidim krušku. Pa ne, boj sad Emice, pa sad snimamo. Pa idi sedi tamo i hrani je. Sedi na krevet i hrani je. Eto. Laptiš, laptiš. Odjednom pala kruška, Bibo. Čekaj, idem da je operem. Ajde mi opet onako kaži onu sliku. Ono kako je jela? Sad ću ti pokazati. Mama! Da vidim. Ajde snimi ovu loptu. Evo, ja sam pomerio malo, blizu mi je jako. Tako, dve sestrice. Kruška i jagoda. Ručak! Ručak, kaže mama. Vidite, mama, ko neka mala bila. Silvija, ti si pobednik. Ajde sad ti, Elena. Ajde, Elena. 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 Ajde, dođi. Pa dođi. Ajde, odi. Dođi. Dođi. Bebo. Odi. Dođi, dođi, dođi. Ajde, pusti je. Odi. Ajde, pa šta nisi sigurna? Ajde. Dođi. Dođi. Odi kod nas. Ajde. Ti si svetski prvak u puzanju. Šta se bojiš? Zove proti. Ipak tuda. Ipak tuda. Ajde, dođi onuda. Ajde. Ajde, Ema. Ajde i ti. Idi za Emu. Mama! Ajde, ko će prvi? Ajde, Emilija se provlači kroz tunel. Jao, Elena oko tunela, stigla prva na cilj. Gde ćeš sad? Elena, zaglavi se. Nećeš, ajde.
Evo je, stiže Emilija. Au, štipale. Ajde, izlazi. Ajde, Lenu. Lena. Ajde. Ajde. Ajde, bravo Elena! Ajde Elena, prolazi kroz tunel! Ajde! Ajde, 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 ajde! Bravo Elenice! Ajde Emilija! Bravo Emilija, Emilija prolazi kroz tunel, bebo čekaj Emiliju! O, obe devojke su pobednici u prolasku kroz tunel! Bravo! Stiže svetski prvak Emilija Milić. A za njom njena mlađa sestra Elena Milić. Ajde Elena, kreći. 3, 4, sad. Dođi. Šta? Ja sam učiteljica. Ajde Elena, brzo, brzo Elenice. Ajde. Ali Elena odustaje iz nekog razloga. Ali zato Emilija Milić ponovo ulazi u finiš trke. Bravo Emilija, bravo. Ajde Elena. Čekaj, Lena. Opet tunel. Čekaj, čekaj, čekaj. A! Elena! Ćao! Ćao, Elena. Sada! Šalim. Vem. Da vidim. Au. Au. Oh. Jako lepo.
Am. Hvala. Ne, ti jedi, ti. Elena, am. Am. Tako. Evo i hleba malo. Evo hleba. Tako. Am. Hvala. Am. Ne, ti jedi. Elena, am. Elena, am. Ti. Tako, am. Ne. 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 Ti. Ti ručaj. Jedi ti. Tako. Ne. Ti. Ne mogu, hvala. Ne. Elena, am. Ne. Ne. Će još am? Evo. Još am. Tata će ovo pojesti. Sa zemlje. Hvala, baš je ukusno. Ne, ti. Ti. Da. Tako. Bravo. Tako. Am. Ne. Elena, am. Ne. Ne. Ti, am. Jedi. Jedi. Am, tako, am. Ručaj. Ručaj večeru. Hvala. Topim se, znači 9 dana je kao nisam vidio i ono, znaš. I kakav je bože. Znaš šta? Pogledaj kolike prste ima slavić. Ima Irina takve prste, ovo je šećer. Vidi kako se namešta. Vidi kako se namešta. Vidite, evo te obuci ovo. Hop. Neka, pusti. Kakvi ste vi zezatori. Šta je to, sine? Sad će neko, jeli? Imao iste ja.
Neto, pujta. Porasle se, pa zato. Ne moraš to. Ovo isto ja. O, ljubavi moja. A ja i Irina smo iste. Sve ste mi Božiće radili. Ajde, ljubim vas. Diš se nazad. Šta si sad tu legla je? Elena je toliko... Vidi, ova Drugarice je jedne, vi pružila kakve ruke, sve. i ona je pružila ruke. Tako i malo ona za obraz. Šta je sad? A? Razolači se. Dobro si ovako. Aha. Ko je koga uvetio? Elena? Da. Hoće da je poljubi, ja? Da. Da je poljubi. A? Ej, Pusti je. Irina. ajde doguraj Miki ovam. Sada mi dogoram sva lica. Ajde. Nikolac. Može pikovac ruke. Ajde. Nizbrdo. Ajde, navespalo svaka čast. A? Pazi, sudar. Sudar. Oho, evo ga. Pusti je, nek šeta. Ne oži tu. Nema. Viš? Leva ruka u stelu. Gdje? Nemoj je